Pa, proces je vrlo složen jer pre svega mora da se, da bi moj mural nastao, rodi dobra ideja koja ima neku poruku iza sebe jaku i onda to mora kroz neko vreme, obično tako, da sazri i da se razvije kroz crtež koji kasnije najlakše da se prenese na zid. Ovo ovde ispred čega stojimo je mural koji je rađen za poslednji street art festival, Runaway Street Art Festival na Međunarodnoj kosi koji ja organizujem već treću godinu za redom, ove godine četvrta godina. I to je bila grupa od 7 autora koji su zajedno radili na jednom velikom zidu. Ali opet, princip je isti, ideja, dogovor, skica i onda na kraju realizacija. To je usko povezano sa onim što ja zapravo radim, jer po zanimanju sam i vokaciji arhitekta, inženjer arhitekture i ta mesta se pronalaze svaki dan zapravo. Od kad sam završio, od kad sam se zarazio arhitekturom, počeo sam da idem ulicom i da gledam u nebo, odnosno da posmatram sve te fasade koje su do tada bile visine samo jednog sprata. I tako se rodila i ideja i želja da se to radi. Postoje sad ta već razna čuvena mesta, mostovi, stubovi, podzidi na putevima i tako dalje, ali svaki put opet usko povezano sa nekom idejom i porukom. A ovo ovde, ideja je da se napravi muzej na otvorenom i da Beograda i Srbija dobiju jedan svetski poznati festival ulične umetnosti. Ovo je jedna nova kultura, u stvari u svetu možda i ne, kod nas je i dalje avangardno, međutim, kako je jedan moj profesor rekao koji predaje istoriju umetnosti, ovo je malo boje i za one koji nikada neće ući u muzej. Tako da, ceo taj koncept ulične umetnosti, moderne i savremene, koja je izašla na ulice, koja na taj način oplemenjuje svakodnevni život, u ovom slučaju čak i put male dece do škole i nazad, i bilo koga u stvari ko se nađe tu ispred njih je vrlo važan, jer zapravo kultura treba da je broj jedan, a onda samim tim i umetnost, to su oblasti koje treba da razvijamo svakodnevno, a kojim se ne možemo baš podičiti, da smo i previše ulagali i uložili u to. Pa to kako u medijima se prenose grafiti, ljudi u stvari misle na ispise na zidovima. To nisu grafiti, to su žvrljotine. A grafiti su takođe umetnost i grafiti su umetnost od koje sve počelo. Kao kad bi neko rekao, baš mi se sviđa Sikstinska kapela kako je oslikana, ali mi se ne sviđaju crteži u pećini. Od nečega je moralo da sve to počne, ako su to prvi zapisi umetnosti. Tako i grafiti koji su stilizovana slova, stilizovani crteži, jako važna stvar u uličnoj umetnosti koja mora da se poštuje, bez obzira da li se to nekima sviđa ili ne. I ja u tom smislu ne volim da se oni poistovećuju sa običnim ispisima na zidovima koje može da uzme bilo ko kupi sprej u farbari i da naruži fasadu praktično. Za grafite to definitivno nije tako i to su, kao i murali, umetnička dela na zidu. Što se murala tiče, to su slike sa svim elementima koje ima i jedna obična slika, s tim što se ove slike nalaze na zidovima i obično su velikih formata. Pa, promenilo se, ja mislim, mišljenje, odnosno sigurno sam sazreo i više ne izlazim naivno na zidove bez pripreme, što pre nije bio slučaj, jer pre ta želja koja je sada jako velika za stvaranje, bila ta koja me dovodila do toga da kasnije ti neki murali i nailaze i na ismejavanje i na ruganje. Oni su i meni sad jako zanimljivi i smešni, ali su to stvari od kojih sam počeo i svako ima neke svoje početke. Tako da sada ne dopuštam više te stvari jer jednostavno se pripremam. Ja to što sam radio naivno, eto, čista ta želja koja je prenošena odmah iz boce spreja na zid,
A što se tiče ideja, one su tu i dalje kao što su bile od prvog trenutka i poruke koje svaki mural nosi, to se nije menjalo, možda je samo jačalo iz dana u dan i onda su ti murali i na taj način dobijali na ozbiljnosti. Promenilo se i to što mislim da mnogo više radim nego u početku. U početku je to bilo kada sam stigao da radim ili stizao, a sada već se to ozbiljno planski radi i već unapred po nekoliko meseci znam šta ću kada da uradim i gde idem da crtam ako su već usledili neki pozivi za festivale. Pa nisam razmišljao o tome, iskreno da budem. Ja bih najviše voleo da ovaj festival postane svetski poznat i da svi umetnici koji za sad stvaraju Srbija i oni koji će stvarati dobiju svoje mesto ovde. Radim na tome i zapravo, iskreno da budem, to je jedina želja, a sve ostalo ispunjavam ja te želje za Beograd, tako da nemam, ako nešto i zamislim, vrlo često to i ostvarim. A to što sam smislio za naredni period, to je samo iznenađenje.